Mislim da smo dobili veoma težak zadatak. Treba nas ovu priču da nešto možda je pametno i misaono kažemo, a sve vreme sam imala jednu misao sa početka, kako li je bilo starim Rimljanima, kako je to bilo u staroj nekoj civilizaciji, je li njima bilo teško po pitanju kockanja i da li su oni pravili razliku između tog nekog patološkog, normalnog kockanja ili nisu. Čuli smo priču da su se kockali u život, davali, što kažu, zalog svog života. I stvarno mi je bilo, malo sam razmišljala, kako je to strašno. Šta bih danas, da li se to danas dešava? Da li to negde postoji? Jesmo li mi kroz civilizaciju toliko napredovali tehnološki da smo možda se i otuđili od samog života? Ne znam, to mi je onako sad postavljena filozofska rasprava. Ne znam, da li je tebi zvučala ova priča na početku nekako previše ozbiljno, dramatično, istorijski važno? Prosto mislim da verovatno to jeste nešto iznutra što možda mi ne možemo da dokučimo šta je jer nemamo tu žicu, ali verovatno njih nešto tera na to. Jer, ne znam, razmišljala sam recimo i pitanje novca koliko je bitno u tome svemu. Danas ono što radimo, znači ovo što kažemo da jeste zabava, to je ako idemo i uložemo neke sitne novčane svote, sitne za nas, znači male novčane svote za nas. Znači, ako čovjek ima, evo, doktor Cakić je pominjao primjer, znači ljudi na tom brodu, ako neko tamo ima $1.000.000 zarade dnevno i ako je spreman da tog dana potroši $10.000, to je za njega ništa. Mislim, u tom smislu, to je za njega zaista igra. A možda tamo nije slučaj na tim brodovima, ali sigurno jeste slučaj negde da ako čovjek potroši, znači, više novca nego što ima i ako je u stanju da uloži kuću, ako je u stanju da, mislim, za to jedno veče izgubi sve što ima, pa u to uvuče na neki način i svoju decu i ženu i tako dalje, znači, taj deo socijalnog propadanja sigurno, mislim, da čovjek može da se odupre, pretpostavljam da bi se odupro tome. To je upravo ono pitanje, kad ćemo mi, kako ja da prepoznam nekog da li je patološki kockar ili ne? Kako ja da napravim razliku negde u svom okruženju? Čini mi se kao da kada bi u okruženju pitala šta im je teže, kockanje ili narkomanija, ja mislim da bi svi se uhvatili za glavu za narkomaniju, a kockanje bi stavili onako, šta je, to je standard, to je, pa kao ti se ne kockaš, ne, pa sam se uplašila u toku njihove priče, čekaj, ja sam se negde setila svojih studentskih dana, igranje jamba u neku siću, mislim, da li sam ja imala nekih možda sklonosti i da mi je materijalna mogućnost dozvoljavala da bih ja razvila možda tako jedan obrazac zavisnosti. E pa, to je suštinsko pitanje, da mi je materijalna mogućnost dozvoljavala, znači, imaš svest o tome da ti to materijalne mogućnosti ne dozvoljavaju i u stvari to je tvoja ograda i tu pretpostavljam da je zdrav um po tom pitanju. Jer ja mislim da ti ljudi uopšte ne razmišljaju da li im to materijalne mogućnosti dozvoljavaju ili ne. Da, koliko je novac. To smo i čuli da je novac jer njima uopšte nije bitan, u stvari njima je bitan taj osjećaj. Znači, jesko. A još mi je nešto, ne znam koliko tebi sad, kao ženi, zasmetalo u čitavoj priči, nekako, je li to problem žena ili nije to problem žena? Sa iskustvom doktora koji radi na brodu smo čuli, znači, par primjera žene. I mene onako kao ženu postaklo da razmišljam, da li su žene zastupljene kod nas u toj problematici ili nisu? U smislu, da li ima mnogo žena kockara? Da, da. Da li mi to pratimo, muškarce, po svaku stopu, negde, što kažu, na putu naše emancipacije feminističkih trendova ili ne, pa da budemo dobri kockari? Da li smo možda bolji kockari od njih? Možda su žene lucidnije u tom smislu, mislim, pa imaju više preokupacije i više interesovanja u životu, pa možda manje dolaze u situaciju da imaju... Prosto, ne znam, ali... Da li tebi uopšte zasmetala ta neka ideja da... Meni ne, meni je prosto užasno žao što ljudi ne mogu sa time da se iznesu. A s druge strane, sam negde ljuta na društvo koje je strašno licemerno, po mom shvatanju, zato što, mislim, nešto nije dozvoljeno, kad nije dozvoljeno, a svi znaju gde se dešava, znači za 24 sata bi moglo da se obustavi. To samo znači da globalna civilizacija jako mnogo zarađuje na slabostima ljudi, znači na osnovnim nekim ljudskim slabostima u smislu zavisnosti. I prosto meni to smeta, zato što mislim da bi moglo tim ljudima da se pomogne na drugačiji način, a ne da se iz njih izlači sve što imaju u životu. Ko je tu moćniji u stvari? Ko je...
Ko u stvari? Moje viđenje je da države vuku sve te konce i da prosto postoji zakon koji je za javnost i postoji nešto drugo što je mimo zakona za javnost, zvanično, a da zapravo svi profitiraju na tome. I sve bolesti i zavisnosti spadaju u tome. Mislim, na svemu se zarađuje. Kad je droga u pitanju, zarađuje se, mislim, na tome što deca postaju narkomani, a isto tako za 24 sata bi moglo sve to da se nekako obustavi. Tako da mene to najviše muči u celoj toj priči, zato što mislim da je to zloupotreba, mislim, ljudskih slabosti, a svi, mislim, imaju određen tip slabosti. Ja sam sad tek na ovu priču dana, kako čujem, znači koliko je zastupljeno, sad vraćala film i pitala se koliko u stvari ima negde kockarnice, koliko ima sportske kladionice u nekom mom kraju gde živim ili uopšte gde prolaze, znači. I sad sam se iznenadila negde vraćanje filma da na nekih 50 metara imamo po jednu sportsku kladionicu. Jeste, ali mi, koliko... meni se čini da mi nismo pravi primer za to u svetu, zato što smo mi potpuno stavljeni na marginu. Znači, mi smo kao zemlja i kao narod u toj zemlji stavljeni na marginu. Zato što se toliko ružnih stvari dešava ovde, da to što još neko otvara kladionice, mislim da se prosto uzme još nešto para na tome, ljudi su već na neki način možda više negde ovde socijalno izmučeni nego na drugim mestima. Ali slušajući vašu, tvoju priču i slušajući tim šta je pričao o svojoj nekoj etiologiji, znači nastanku, koliko je rasprostranjeno, kako je klinička slika, ja sam se sad zapitala, a gde je tu, kako mi da znamo gde je kod tih osoba granica između rekreativnog ili, kako su rekli, patološkog kockanja? Ja lično ne mogu da znam, ali ono gde mogu da nazvatim da možda ima nečega, to je u toj njihovoj, u priči tima malo pre o tome da oni pobeđuju, znači kako je rekao profesor Časlav, majka sreća i otac usud. E sad, možda je to ta igra gde on, ako na taj način kombinatorikom to radi, stalno pobeđuje. I možda je to, ali to meni više liči na hranjenje svoje sobstvene sujete u tom smislu, jer je potrebno znanje da biste to radili, vi morate da znate, znači vi morate statistički da proučite, znači tu igru da biste mogli da dobiti, mislim... Sve mi je to postavljeno na pitanje, da li to, znači, kockari su pametni, inteligentniji nego mi ostali, znaju bolje. Matematičari to rade. Matematičari, postoje matematičari koji se bavite. Da li je to pitanje, znači, naših negde intelektualnih sposobnosti ili ne? Znači, da li... Ja i kad razmišljam o kockarima, znači možda čitajući Dostojevskog ili nešto, kad setimo svega, da li je to neka posebna onako struktura ličnosti koja se opredeli, znači da se bavi kockarima, šta? Pa, pretpostavljam da, ako to nije nasledna bolest, pretpostavljam da negde u razvoju deteta, znači sve ono što mu se dešava, pokupi, znači fenotipski pokupi, mislim, pa se to kao tako rezultira. Ali, mislim, Dostojevski je sjajan primjer, jer se on sam kockao i sam poigravao time, mislim, i taj njegov pakao je verovatno i sam je objašnjavao, znači, kroz šta prolazi. Ali, koliko ima veze s inteligencijom, to ne mogu da zaključim. Jednostavno, zato što mislim da to nije način na koji može da se klasifikuje, znači, ta struktura ljudi koji se kockom bavi. Mislim da se bave svi. I oni manji i oni više inteligentni. Naime, ako se o slot mašinama priča kao nečemu za šta znamo da su programirane, znači da zna se, znači to nema veze sa srećom u principu, znači vi tačno znate da vam je potpuno ograničen dobitak koji možete da imate, odnosno mogućnost dobitka, a ljudi se jako mnogo time bave, onda se postavlja pitanje, znači, zašto? Mislim, pretpostavljam da, sad ja ne mogu da ulazim to, ne razumem se mnogo, da li na svim ovim ostalim stolovima, znači, koji su prosto na ruletu, isto uvek na filmu vidimo neko dugme dole, mislim, kojim on ograniči da neki broj ne može da dođe i tako dalje, ako se pretpostavlja će neki veliki dobitak ići na taj broj. Ali, znači, i to se dovodi u pitanje koliko je sve to do nekle namešteno, jer ako idemo po računu verovatnoće, onda bi uvek bile 50-50% šanse da kockarnica dobija i da onaj koji igra dobija. A to se nikad ne dešava u praksi. Ja uopšte ne idem na verovatnoću, ja se prosto pitam, znači, gde je naše razmišljanje i naša logika u tome da se sve više otvara, znači, sportske kladionice. Onda je negde zaključak sledi da, znači, oni zarađuju, znači, oni nisu na gubitku. Absolutno. E šta je to sad sa mnom, te ja hoću da oni zarade nada mnom ili nad nekim mojim ulogom, znači... To je ono što me, čisto moja neka... Ali to verovatno leže najveći problem, jer kada bi lekari mogli da dokuče šta bi to bilo sa mnom, ako bih se ja tako ponašala, verovatno bi jako lako mogli da pomognu. Pretpostavljam, onda bi možda mogli da nađu neki lek ili neku terapiju.
Sada je pitanje ko se obrati uopšte za pomoć, znači ko dođe za pomoć. To je možda ono, ja se sad prosto pitam šta to čoveka natera da poteže lekara koji ima problem kockanja. Kako on napravi u svojoj glavi razliku, e, ja sad treba da odem kod lekara, komu tu pomogne? I verovatno najmanje ljudi zbog kocke ide kod lekara. Verovatno neke muke ga nateraju, ne mislim da baš sad će da ode bilo u tu Paunovu ili ne znam bilo gde, zato što će tamo, mislim, tamo nema ruleta, tamo nema sportske kladionice, znači sluša sad doktorku, mislim, ili neki njen tim. Pa dobro, ali verovatno i najmanje procentualno ljudi koji se bave kockom od svih drugih bolesti zavisnosti ide kod lekara, verovatno se mnogo više ljudi obrati da se leči od alkoholizma ili od narkomanije. Pretpostavljam da je to najmanje procenat. Ne, meni je vrlo bitno kako pomoći ljudima koji su zaista ušli u sve to, znači, kojima je zaista teško i koji hoće. Koje su to metode, po vašem mišljenju? To mi je vrlo bitno saznanje i pitanje. Da njih čujemo onda još kako se leče, mislim, ajmo da ih pitamo, to su neka bitno. Možda... Pa i ovo pitanje koje tebe zanima, da li mogu da prepoznaju razliku, znači između patološkog kockara, to je u suštini ključno da bi se njih pomoglo i kako ga onda lečiti, da. Kako da je neki roditelj ili neka žena ili neki muškarac, I možda savjet za roditelja, ali ne znam koliko to može čovjek da se odopre, pričali su o igricama za decu. A sva deca to koriste i kako ti kao roditelj sad to da zabraniš, na primjer? Kako sebi da zabranim? Ja sad čak ne idem od roditelja, nego da krenem od sebe. Znači, kako ja sebe da negde stopiram u tome. Malo me uplašila sa njihova priča, ja moram da priznam. Razmislit ću o svojim nekim postupcima. Doktor Drbić, moram da priznam da sam sada tek shvatio pravi značaj reflektivne grupe. Mislim, nisam ga baš ranije apsolvirao na ovaj način. I mislim da sam svašta mogu da čujem i da naučim iz ove reflektivne grupe. Tu postoje stalno neke teme koje su značajne. Recimo, tema koju je pomenula Sonja o hipokriziji iz društva, ja to doživljavam kao zapravo krizu zapadne civilizacije. Zapadna civilizacija, odnosno društvo koje je prilično neodređen pojam, ali država, ti vlasnici kladionica, koji su deo te države, država uzima polaz da ona zarađuje. Na kome zarađuje? Zarađuje na najdragocenijem, najfinijem, najosjetljivijem fragmentu svakog društva, na adolescenti. Znači, oni direktno, da li preko droge, da li preko kocke, da li preko bilo koje, preko video igrica, direktno uvlače tu decu u jedan autodestruktivni kontekst. Oni dolaze kod vas sa masom već formiranih psiholoških, socijalnih, porodičnih problema, tako. To sve da bude transparentno i u mreži, tako. To su termini koje vi koristite. Šta znači transparentnost i mreža? Da počnemo od toga. Prvo, ako se setimo da je tajnost jedna od karakteristika, znači osobe koja kocka, ona to sve tajno radi, on ima svoj tajno organizovani sistem koji nije samo individualan, nego je povezan sa osobama koji im pozajmljuju novac, znači koje tačno znaju, jedna mala digresija, te osobe apsolutno tačno znaju kome će da pozajmljuju novac. I one posle ne traže novac od nekog mladića od 21 godina, oni tačno traže, oni ne razgovaraju više s njima, oni razgovaraju sa roditeljima, jer znaju da roditelj može ima dva stana, dva kola i tako dalje. Znači, ovo je samo to. Dakle, to jeste jedan sistem i kad ste pomenuli sve jedno, znate da li je zapadnjačka ili istočnjačka ili naša ovde hipokrizija, to je uvek sistemski i tako treba da gledamo. Iz tog razloga, znači, jedan aspekt tajnosti mi pokušamo da skidamo jer uvedemo mrežu u terapiju, u najmanju ruku porodičnu mrežu, tu mrežu podrške, znači pristupamo sistemski. E, to je mreža, znači mreža to je ta ukupnost tih odnosa, relacija koje postoje u jednoj porodici i u ovoj okruženju, prijatelja i tako dalje. A koliko traje lečenje? To je uglavnom dispanzirski, tako ne? Nekada imate bolničko lečenje ako se on rasturi psihotično ili... E sad, mislim, mi uglavnom lečimo u okviru dnevne bolnice. Imamo taj program, tako da postoji takozvana intenzivna faza gde je uključena ta mreža, porodična mreža i imamo tu takozvanu rehabilitacijnu fazu. Ukupno to traje negde oko 2 godine. A ko vodi grupe psihoterapeuta? Imate tim koji vodi
koji vodi grupu? Pa imamo tim koji vrši diagnostiku, tako da kada se postavi pitanje, na primer, kako razlikovati, postoji diagnostička procedura koja je dosta definisana, i znači mi ispitujemo ne samo kockanje kao takvo, nego i bolesti koje su udružene, postoje bolesti koje često idu uz kockanje ili su sama komplikacija kockanja. Tako da onda, znači, terapeut vodi grupu ili koterapijski par. Znači, uključene porodice. Jest, da. Taj sistem terapije je sličan ili gotovo identičan terapiji kod imate kod alkoholizma ili recimo kod narkomanija. Tačno. Ili isti uzrok, isti sistem poremeća u pitanju? Pa ovde se više radi o faktorima održavanja, jer kad postoji porodica koja mnogo ranije prepozna taj problem i onda u smislu rešavanja problema, jer veruje da to jednostavno, ako ono obeća, kocka obeća da neće se kocka više, ako se isplate dugovi i tako dalje, da je stvar rešena. I oni na taj način, znači od jednog do drugog obećanja, od rešavanja jedne opasnosti do sledeće, oni postaju sistem koji obdržava celu stvar i onda jednostavno, što kaže, postoji jedna lepa metafora kao pirueta u pesku, u živom pesku, znate, jednostavno vodi ka jednom spiralnom propadanju i kockara i porodice. Tako da mi uključimo tu porodicu koja treba da razume to i da donese jednu izuzetno tešku odluku, evo to je nešto čemu ja želim otvoreno da govorim, da li da isplate dug ili da ne isplate dug. To je izuzetno teška odluka, jer ako isplate dug, znači pruža se šansa da on nastavi sa daljim kockanjem. To je tako u psihologiji. Isto je kod narkomanije. Naravno, ako da plati ili neće da plati, ono što duže. Ako ne isplati, onda svi žive u strašnoj napetosti od ucena, od eventualnih ubistava i tako dalje. Treba da se setimo da to nisu zdravi ljudi. Da se ne radi o zdravim ljudima. I kada neko kaže, ne mogu da razumem kako to, da ne može da stane, to je isto tako kao kad bi se pitali za svakog drugog zavisnika od heroina ili ne znam. On ne može da stane, nije bolestan. Postoje promene, registrovane promene. To se ne kaže, ne, to nije samo psihološki problem, to je biološki problem, postoje promene u mozgu. Tačno, postoje promene u mozgu. Za vreme same aktivnosti, na primer, vršen jedan ogled, za vreme kockanja na aparatima, viđeno je, registrovana je snižena aktivnost u frontalnim i orbitofrontalnim delovima mozga, na primer. Znači, to je ustanovljeno magnetnom rezonancom, to je sad vrlo popularna dijagnostička metoda koja je vrlo ovako evidentna i tu nema nikakve dileme. Takođe, u tom odnosu između serotonina, ta neka dva, i dopamina, jeste dopaminergična aktivnost je izraženija i u tom smislu se i daju neki, odgovor, jel možda i deo odgovora za Zorana, daju se i neki lekovi, antidepresivi i daju se neki blokatori koji se daju i kod heroina i tako dalje. E sada, mi u našem nekom pristupu se u većem delu oslanjamo, znači, na angažovanost te porodične mreže, znači da faktori održavanja prestanu da održavaju bolest, mislim, održavaju bolest, da se restrukturiše ceo porodični sistem i tako dalje, a po potrebi dajemo pacijentima koji se leče, dajemo antidepresive i neke druge lekove ako su im potrebni. Evo, kao što se obično kaže, taman smo počeli da razvijamo temu, dolazi vreme da je završimo. Međutim, ja mislim da smo donekle zaokružili temu, bar u okviru skici. A sad i ta skica je, mislim, dovoljna i može, cela ova emisija može da bude edukativna. Ja sam ubeđen da ova emisija ima smisla i da može da posluži kao neki edukativni model. Ne znam šta vi mislite, ako se ne slažete, možemo se kladiti. Evo, na ovaj način završavamo emisiju i nadamo se da ćemo se ponovo videti ili da nastavimo ovu temu ili da započnemo neku drugu iz oblasti zavisnosti.